Gde ti me reci što je tebe juče nije bilo? Preključe. Ćuti, Bog te jebo. Ja te nisam pričao. Pa nis, nemam pojma. Otelila mi se krava. Ona od 850 kila moja. Dođi mi ja ovdje na prvom ujutru. Znaš da dolazim u 7 ujutru. Zvoni meni telefon. Kaže meni ovaj mat. Aj veli polet, kaže, teli se krava. Ja nazovem Amel, Amele, Jess, velevom od drma, ma Jess od drma, bolam da, evo idem ja, zatvaram pravon, idemo telt kravu. Šta je, reko, teli se. Mi smo došli, tu je Milanka izišla, mat, šta će, one ne mogu. Ja uđem u štalu, stoji krava, priđem ja ovako od pozada. Već onako one nogice, znaš, i ovako ima njuškica viri iz krave, znaš, kad se krava teli. Uzmem ja malo za te nogice, ovako što ja, ujoj, noge su brale ovako, glava je ko cocin bubar. Ja kažem, mat, ne, ovo treba vući, ovo se neće moći ovako teluti. Probam ja, Amel ne ide, probam ja, Amel makak, ništa. Daj Bobija, zakačim ja štrikove gore za noge od teleta, sad mam imaju vrata, tu se džubar izbacuje. Da, da. Provedem ja Bobija, zakačim ja Bobija, dam ja komandu Bobiju, ma kaki, nema šanse, udri po reni, ostalo smo tu i pol sata, ništa. Kači Oroza, zakačim ja Oroza i Bobija, vuku oni brale moj, iziđe glava, ali nema šanse, volam kaki, i to je trajalo 2,5 sata. Kači mačka, šta je kači mačka, kako god, on povuku, zakačim ja mačka, on povuku, Bobi tone, razumiješ, ma kako Bobi tone, oru, znaš, kako mlati krilma, njega on čupa, razumiješ, ne da da tone. I da, 4 sata to mi čupamo, ništaš. Glava izišla, glava u teleta, Bož sačuvaj, po moje procjeni tele je ogromno. Amele, šta ćemo, ništa, Amele, daj traktor, kači i traktor. Prođe par sati, kači, sve smo i zakačili. Oroz, Bobi, mačak, dva traktora, čupa mi tele, sunce ti jebem žarko. Ljudi moji, 6,5 sati mi smo čupali tele. A ona, Bog je ubio, ona ko gospođa stoji ovako u štal i ona kao da čeka kokce na zboru. Da ušma klimne, ni to. Bože me srče. Uparli smo mi Bobi i Oroz, mačak, kad smo vidio da smo troje uparli, ja i Amel uparimo traktorima, grunio mi u krenu tele. Amel, ja rukom gas, traktor mam sada dočka, ma kaki, Amel je iskočio, tele kako je iskočilo, ono dragost, ko će znati, ono kad je ugledalo, a Amel je prvi stojio, ljudi moji, kad se tele zaleti i kad puče Amela prednjim nogama, a zadnji gura, lapi Amela i kad krenu ga nosit, a ja si izmako ovako, ja pogleda kak ja pogleda, Bobi mlati glavom da skine ogrodsko, veli odvuće i mene, znaš, zakačio sam ja lanac. Kako Bobi, znaš, otkači svoj ogrodca, onaj lanac je bio zakačen i od Oroza, otkinu se i Oroz i to, odoše on nastran, prepadoše se on. Amel sam viče, joj, džabe vikat, joj, dok reče, joj, joj, kad spraši gore u rade, tutare, šumu i tele i Amel. Mat, ja ovako krenim se, mat pada na koljena, razdjao, kad vidim ja ženu loše, zaleti se Milanka, daj vode, daj šećera, nije mami dobro. Što žena kad je bila to, to nikad ni, tele Bož sačuvaj, nikad nuko tele nisam vidio. Ja ovako pogledam prema ratu, utere šume, sad nesta, gledam ja umate, šta je s materom, gledam na Amel, Amel ošlo, nije nestalo. Ode, pored tele samo, Amel je ostao u šup. Joj, majko moja, brže za teletom, šta ću? Lapim ja skuter od djeta, ja gore putom, štaš ti, udri po ren, pratim ja njega njivom, leti tele, nema bral moj, preleti gore magistralni put, prejebana luka i nestane. Gore ja, nema teleta niđe, ja ubavće gore ljude, ako vidite tele, od tele se pobjeglo, veli meni čovjek kako se tele, pa ne pitaj me ništa. Bro. Vratim se ja kuć, prošle en sat i po, Milanka ima Amela, veli nema, Amel, Amel je bem ti Miša, ide Amel. On ide od ozgo, izlazi iz rade, tutare, šume i sam viče. Savi on iskajiši i samo s na njim bokserce gaće ostale. Nema ni patika, nema ništa. On jedan koda je išao kroz ostrugu 2,5 sata. On je sav izgrma namele, šta je govori sunce moje Milan. Sam viče. Ne mera on doći se. Milanka, daj brže olova, daj trpaj vodga, dragini, ja dogleda šta je s teletom. Ja opet gore ubavim će Amel da ona strpa, koliko, ponez 10 kila olova, daj, samo nek lijeva, Bog ti joj viš, ne mre, čovje, dvoj cep.
Jevem ti neđe sve to ime, rekao i mukama i svemu što me zadeslo, Bog tjevo, tačno Miki, iljadu sam puta rekao kome Kleo Dangubio nije, ja gore ubavće. Kad neki čovjek mati ruko, vide. Ja sam došao, on je pojio jednu dulom i po kuruza. Tele je pojelo dulom i po kuruza čovjeku i ovako sad kako se silazi niz nju ima dolje vrijeska, jedna rijeka. Ja dolje, on je popio, pa koliko ima sunce, moje milo, ima lokva, jebo me svaki ima prečnik, 1-4 metra vir neki. On, vir je presušio, on se naduo, bokovi su nategli, a tele, on je tele, on ima, kaže čovjek, kaže, pa on ima i neku kiselinu, pa to vari, razumiješ, more jest koliko god doš poslije telenja. Kaže me, čovjek, imaš ti to čin da prećinam, ili imam je veliku, veli onu karetu, ili sad će mi to. Strpa mi to, rek, znaš ti šta, je mi njega gonit na vagu. Mi na vagu, Miki, 375 kila tele otelje. Majko. Ovo je gusoče vuka, kuć se ucim bub. Ale. Čuć ti doćera mi to kuć kad ide jadan Amel. Amele, šta je? Joj, on se viče, joj, ljub, šta je bilo, šta se desilo s tobom, čovječe, ti izleti ugaćama od ozgova. Kaže, napala ga ta lisca od 600 kila. On je jedva se jadan išću. A veli što ona njega veli tuče, što ona njega maltretira po šumi, već liščad veli sjede, ona kao da navijaju, znaš, kao da su u kinu. Ko veli lisca se sad majka sigra s Amelom, a on gleda i ovako, kaže, boš sača imao je ošćaj da se smiju. I on je jedva uspio u tečnjoj, pobjegao je na šta će. Ja ne znam sad šta će, moram ići, čuo sam mi neki lovci specijalni. Ajoj, pa nisam ja znao za to. Šta nisam? Pa to, šta se desilo? Vidim da te nema dva dana. Češ znat kru tebo, nijedan lovac ne smije ući u rade, tu tere šumno već dvije godine. Ušao radiša čavi, znaš da izišao da čovjek otresi, sam ovako glavom otresi, već ima 20 dana. Bože sačuva. Ja ne znam šta će. Bože sačuva.